Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Maja Nikolić. Noć iza nas donela je po svemu sudeći vest jutra. Novi Sad je dobio svoju Partizana, još jedan pehar u Super kupu Srbije. Dan ispred nas je Dan Beogradskog univerziteta, a na samom početku ovoga dana u jutarnjem programu pokušat ćemo da saznamo od nadležnih hoće li i koliko će poskupeti životne namirnice. Četvrtak nam po svemu sudeći donosi i promenu vremena, nešto nižu temperaturu, doneće nam izgleda i kišu, a budući da je sve relativno i loše vreme za nekoga može biti dobro. Sada muziku, onda ćemo da vidimo o čemu pišu novine danas. Novosti. Tadić i Đilas spremaju žestoku kampanju za demokratsku ustav. To su teme u večernjim novostima. A mi sada gledamo naslovnu stranu Blica. Skupo, skuplje Srbije danas. Odluka u tekstu. Što se presa tiče, kako se prodaju radna mesta, to bi bila, u stvari to bi bio pregled naslovnih strana. Što se kursa tiče, dinar će danas nešto oslabiti prema evru za 0,6% i to znači da će zvanični srednji kurs biti 117,21 dinar. Tako je objavila Narodna banka Srbije. A ovih dana velike su gužve na pančevačkoj zelenoj pijaci. Uveliko se kupuje voće i povrće za zimnicu, a možemo reći da je dobra vest ono što svi kažu koji su posetili pijacu, kažu da su cene slične prošlogodišnjim. Rano otkrivanje raka dojke može da spasi život. Malo je žena koje odlaze redovno na preventivne preglede i zbog toga pokretni mamograf dolazi do njih tako što ovih dana zatvara krug po jugoistočnoj Srbiji koji je započet još pre 3 godine. Tajnim glasanjem odbornici Skupštine Novog Sada smenili sudura. U buduće bi trebalo da registraciju plaćamo samo jednom uplatnicom umjesto dosadašnjih, ako se ne varam, 350 parova koji su prošli sve procedure i komisije za vantelesnu oplodnju o trošku države, trenutno čeka da se država dogovori sama sa sobom. Ne postoji drugi način da objasnimo administrativno nadmudrivanje oko tendera između Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i privatnih klinika. Idemo sada na beogradske priče. U našem glavnom gradu najbolje su posećeni hoteli najviše kategorije, a njih je samo 4. I u njima odsedaju uglavnom poslovni ljudi. Međutim, i oni se žale na previsoke cene. Procena je da Beogradu nedostaje još nekoliko hotela. Ministarstvo finansija i privrede Srbije objavilo je spisak od 75 naknada i taksi koje bi trebalo da budu ukinute od 1. oktobra. Reč je o oko 130 raznih nameta. I šta takva odluka znači za sve one koji se bave malom privredom? Vidjet ćemo sada u primjeru iz Kruševca. Vesna Kezović. Dobro jutro. Hvala ti što si došao kod nas u jutarnji program. Vladimir Vukčević, specijalni tužilac, kaže da su navodi ovog svedoka, čoveka sa kojim si ti razgovarao, proveravani više od godinu dana. On je uveren u verodostojnost tih navoda. Kaži nam, kako je tehnički izgledao taj intervju s obzirom zaista na specifičnost celog slučaja? Ona epizoda u kojoj on govori o tome kako je u rukama držao srce koje još kuca, verujem da je to jedna od stvari koja je ostavila najjači utisak na naše gledaoce u poslednje vreme. Emotivno. Kako ti je bilo? Verujem da nije bilo uopšte jednostavno slušati te stvari. Da, pa ja sam bio 1998. i 1999. tokom rata. Treba da odgovaraju na te kritike, da kažu ono što su delimično rekli i u emisiji. Procesa dođe. Međutim, kako sada stoje stvari, to još uvek nije izvesno. Euleks je saopštio da se dokazi proveravaju, da je u sudskom procesu još uvek rano da se govori. A htjela sam da te pitam, zbog čega je to tako? Imamo navode Carle Del Ponte, koja je praktično prva o tome pisala u svojoj knjizi. Imamo izveštaj Dika Martija. Ako tome dodamo i ovo svedočenje za koje naše tužilaštvo kaže da je verodostojno, u čemu je problem? Zbog čega? Postoji nekakav mehanizam koji su oni predvideli, ali mi stvarno ne vidimo na koji način, koliko brzo može da dođe do suđenja. Clint Williamson dolazi ovde redovno. Oni kažu da rade i iako su užasno uzdržani. U međuvremenu Novosti donose tekst u kome kažu da je ovo mesto događaja identifikovao jedan svedok, njegovo ime je Muharem Ibraj. Kažu da su njemu tokom rata ubijena 3 brata, 2 bratanca i sin. Ti si mi rekao da je situacija ovde po pitanju svedoka jako teška jer se svi plaše da progovore o ovim strašnim stvarima koje su bile rađene, o uticaju na suđenje. Taj snimak je već bio uvršten kao sudski dokaz na suđenje. To si nam rekao, Williamson iz Euleksa
dolazi ovde. Očekujemo rasplet svega ovoga. Miloše, mnogo ti hvala što si došao kod nas. Vi ostanite uz nas. Vraćamo se za koji minut sa najnovijim vestima. Hvala što ste došli u jutarnji program. Ako čitamo novine i ako verujemo tome što gledamo danas i na pojedinim naslovnim stranama, možemo da vidimo da poskupljenje mesa, mleka, mlečnih proizvoda mogu da idu čak i do 30%. Da li vi imate takve najave i da li znate da li se već spremaju novi cenovnici? Nažalost, to će kao i uvek nekima poslužiti kao alibi. Znate, po onoj narodnoj dobar izgovor para vredi, da se malo preventivno kuka i da se možda to treba da deluje stabilizujući na cene ovih artikala, odnosno proizvoda. S druge strane, u pripremi je zaključak vlade. Kako da ne? Pa evo, imali smo na svakoj audiciji u proseku između 200 i 300 izvođača, što nije malo. I Dušan Šukletović, samo da dodam, moj kolega, i naravno tu je ceo tim. Samo ja sviram. Kako si ti zavoleo frulu? Gde si naučio? Pa ja sam išao sa roditeljima na jedno slavlje i vidio sam dečka kako svira i rekao sam ocu da hoću da sviram. On me odveo kod tog dečka i ja sam naučio. Pa to je baš lepo. Kaži mi, koji si razred? Ja sam 6. 6. razred. I šta ćeš da nam sada odsviraš za kraj emisije? Miloševku. Lepo. Luka, izvoli. To je bilo sve za ovo izdanje jutarnjeg programa. Eto je Luka prošao. Vest ovoga jutra svakako jeste da je Novi Sad dobio novu gradsku vlast i da je umjesto Igora Pavličića novi gradonačelnik Miloš Vukčević. Nažalost, realnost su i nove cene mleka i mesa. To nam je rekao načelnik uprave za cene Mladen Radović, koji je gostovao u našem jutarnjem programu. Realnost je i novo oblačno vreme, već ovoga popodneva, međutim to svakako nije razlog da vi ne ostanete vedri. Nataša je sutra sa vama, mislim da družimo od sledeće nedelje. Prijetno!